Postavlja se pitanje, šta pevačica Ljupka Stević radi sama u hotelskoj sobi? Joj, mene sada sramota. Što se stidiš, Ljupka? Da li si sakrila nekog dečka ili nemaš ništa ispod bademantila? Gospodja, sekunde, promenit ćemo više. Čiri bu, čiri ba. Patila je sve sa sebe, ostala u crvenoj vatrnoj haljini i sada je već spremna da dočeka novu 2019. godinu. Mi ga dočekamo sa gospodelu nešto malo ranije, jer ja sam se potrudila za vašu televiziju, za najbolju zapravo televiziju, komisiju Ekskluziv, da ovako izgledam ekskluzivno večer. Sija Ljupka, na prava je Kasandra. No, pa nije valjda da na Kasandru uđe. Vidi, ona imala neke kritiće u koci, ja uđim neku mašu. Ima jednu želju u novoj godini. Ne mi vodite što u 2019. bit će sve fenomenalno. 2018. je pevačici bila uspešna na poslovnom planu, a pamtiće je i po jednom pehu. Ubola sam se na kaktus, to je zaista na kaktus u Španiji. Da li je samo kaktus kriv za sve? Evo, trenutno me bocka malo ova haljina i pokušavam da mi se ne vidi stomačić. Sazirom da sam nabacila svoje kilo, ali mislim da se ide u stavu. To je tjetom. Zaboravila kada se pojavio on. Jedva čeka da se nastava, pa je požurila da se...